Odložili proslavu desetogodišnjice, zabrinuti izraz na licu one Bekute otkrio je da se nešto ozbiljno dešava u njenom privatnom svetu. Pošto je političar i bivši ministar saobraćaja Milutin Mrkonjić letos podvrgnut operaciji aortnog zaliska, upalila se crvena lampica i mnogi su se zabrinuli kada su čuli da je ponovo u bolnici. Do pevačica je odmah smirila javnosti zvaničnim saopštenjem da je Milutin dobro, ali da mu je proteklih dana ugrađen pacemaker. Popularni Mrka, koji je toliko vitalan da je nešto poverovati koliko godina ima, u pitanju je prilično visok broj 78. Dobro je podni i ovaj hirurški zahvat. Naravno, narednih nedelja moraće da se odmara pod strogim nadzorom lekara, a ako su on i Ana planirali neku proslavu povodom decenije ljubavi, ta priča će malo sačekati. Najbolje stvari dešavaju se kad im se najmanje nadamo. Ja sam se jednostavno prepustila i rekla, neka Bog pošalje ono što misli da mi treba. Nemojmo gubiti nadu bez obzira na krahovi brodolome. Pravi čovjek pojavi se onda kada se spremni za to, kad zavolite sebi. Ja sam se zaista načekala, prva polovina života prošla mi je u traženju. Kad smo se upoznali imala sam 52 godine, on skoro 70. No da smo se ranije sreli možda se ne bismo prepoznali. Nije baš da u 20. i 30. znamo šta je ljubav, te kasnije to shvatamo kada se s mudrošću i iskustvom neke vrednosti postave na svoje mesto, istakla je Ana.